Ćao! Wow, kakva lepa kućica! Upoznajte naše devojke, bogatašica Jacqueline i siromašna Jill. One obožavaju da se igraju sa lutkama. Spremna sam da počnem da pravim kuću. Treba mi selotejp i makaze. Hajde da zalepimo krov. Tako je. Odlično! Ispalo je super! A sad ću seći prozore. Sklanjam viša kartona i gotovo! Ćao, čao! A sad ću podeliti kućicu na spratove. Wow, kako divno! Jacqueline, a šta ćeš ti da radiš? Šta je ovo? To nije u redu. Hitno mi treba najlepša kuća. Čekam. O, wow, kakva lepota. Sad ću da ukrasim moju kućicu zlatom. U mojoj kutiji imam par dijamanata. Evo ih, pogledajte kako su divni. Ja ću imati najlepši krov. Eto. Oduševljena sam. A sada treba otresti višak zlata. Uradit ću to uz pomoć pera. Oh, da. Hej, Jill, šta ti radiš ovdje? Skloni se. Htjela sam samo da pogledam. Jo. Fuj, moram obrisati nos. O, a ovom zgužvanom salvetom mogu lepo ukrasiti svoj krov. Dakle, zalepit ću salvete po celom krovu. Super, vate, Jacqueline. Kako odvratno. Sklonite to od mene. Da se nisam zarazila nečim. Butleru, brzo kod mene. Nije mi dobro. O, gospođica Jacqueline, mogu da predložim da mašem salvetom da imate svež vazduh. Odlično, hvala. Treba mi kruna ovdje. Napravi je. Taman, imam par lepih kruna sa sobom. Koja vam se sviđa? O, odličan izbor. Hajde da je okačimo na vašu kućicu za lutke. Tako je. O, da, kako lepo. To je ono što mi treba. Kako sjajno! Treba hitno staviti naočare za sunce. Ispalo je staklo. To su bile moje omiljene naočare. Da, hvala mi ideja. Ja ću na svojoj kući napraviti cvetić od stakla. Kako lepo. Sviđa mi se. Oho, napravili ste divne kuće. Ostalo da ih sredite iznutra. Hajde da počnemo. To će biti zanimljivo. Butleru, treba mi se. Da, otvaram. Da vidimo šta je unutra. O, to su zlatne poluge i novčići. Odlično. Novčićima ću obložiti pod u svojoj kućici. O, da. Divno. O, novčić. U zeću. Hej, nemoj da kradeš. To su moje pare. Dobro, neću. Nisam ni htjela. A šta ja da uradim? Treba da pogledam šta ima zanimljivo u kesi za smeće. O, ovdje je gomila olovaka. Sad ću ih skupiti zajedno. Od šareni olovaka ću napraviti pod. Da, izgleda super. Sviđa mi se. Šta ovo? Konci za pletenje? Odlično. Koncima mogu da ukrasim zid. Uzimam lepo, sipam ga na karton, a sada lepim konce na karton. Da, tako je. Stavljam u kućicu. Ispalo je tako slatko. Glupost. Kod mene sve mnogo bolje. Ja ću sada da naručim namještaj u kuću. Ova fotelja, ono što mi treba. O, kakva brza dostava. Da vidimo šta je unutra. O, čao. To je moja fotelja, hvala. Stavit ću je ovdje, lepota. Tu će biti lampe sa perjem. A ovdje ću staviti kamin. On podsjeća na one što imam kod kuće. O, kako divno. Moram se malo odmoriti uz magazin. O, ko je ova lepa manekenka? Tačno, pa to sam ja. Odlučila sam da moram da okačim moje portrete na zidove. To je najbolji ukras. Da. Jako sam zadovoljna. I obavezno treba okačiti luster. Obavezno treba snimiti to. Super. Šta je to? Ja imam puno
sunđera. Uz njihovu pomoć ću napraviti kauč. Gledajte. Spojit ću sve zajedno i to je to. A ovdje će biti tepih. A sad ću uzeti papirnu čašu. Odseći ću dno. A sad ću pričvrstiti spajalica. Da, to će biti stočić. I na njega ću staviti lampu, eto. Možete ovdje? O, dugme. Od njega ću napraviti sat. Lepota. O, a šta je tamo kod Jacqueline? Stavit ću stočić, stolicu, butleru. Jesi li donio večeru? Odlično. Stavi je tamo na sto. Tako je. Moja lutka treba da ima romantičnu i ukusnu večeru uz sveće. Izvoli, draga, sedi. A ja sam napravila rernu od kartona. Stavit ću ovdje. Tu će biti sto, stolice. Limenko od kole ću koristiti kao frižider. Tamo je sva ukusna hrana za moju lutku. Da, ona je sigurno već gladna. Izvoli, draga, sedi. O, prvi sprat vaših kuće je predivan. Interesantno, šta će biti dalje? Počet ću da pravim drugi sprat. Treba ga oblepiti novcem. Wow, kakav stil, da. I tepih će biti roza, naravno. A šta je ovo tako odvratno? Jill, nemoj bacati smeće kod mene. Ja ću odseći deo sprata. Uspela. A da vidimo šta ima u smeću. Sigurno ću naći nešto. O, pa to su štapići od sladoleda. Ovdje je čak i ostalo malo sladoleda. A od ovih štapića mogu da napravim krevet. Još malo. Da, pogledajte kako je udoban. Super. Mnogo je lep. Stavit ću ga ovdje. Super. A ovdje će biti stepenice dole. I dodat ću jedan ukras. Super. Ali ovaj prozor izgleda nekako prazno. Šta da smislim? O, ideja. Imam lepu ambalažu od KitKata. Sad ću napraviti zaves od nje. Još malo. I završila sam. Okačit ću ih na prozor. Ekstra. O, kakav jak vetar. A, da li je to uragan? Ne, to je dostava kreveta mojoj barbici. Neverovatno. Hvala. O, kako lep krevet. Stavit ću ga ovdje. Tu će biti ogledalo i stočić. Ovdje ću staviti stalak za obuću i haljinu. I obavezno treba dodati neke ukrase. Tu će moja Barbie odmarati. O, vaše spavaće sobe izgledaju super. Vašim lutkama će se sigurno svidjeti tamo. Napravili ste veoma udobne sobe. Ostao je posljednji sprat. Ha, Jill, moja kuća će sigurno biti najbolja. Kako da ne? Ja sam već našla flašu. Idem poklopac. Ja ću rasporediti poklopce od flaša po cijelom spratu. Tako je. A još po zidovima i plafonu. Da, izgleda odlično. I posljednji dodir. Gospođice Jacqueline, skoro je gotovo. Ne mogu više da čekam. Šta je tamo? Daj da vidim. Wow! Ovo je jako dobro. Upravo to što mi je trebalo. Ovdje treba staviti zlatnu kadu. A tu će biti stočić sa ogledalom. Moja barbika će se ovdje šminkati. To će biti kupatilo moje lutke. Da. Divno. Angela, šta je kod tebe? Ja sam našla pakovanje od sira. Da vidim, ima li nešto unutra? Prazno. Dobro. Poslužit će mi kao kada. Tu će biti lavabo sa ormarićem, a ovdje tepih. Imam prazne ambalaže od sosova. Napravit ću stalak od toga. Još malo. Eto, stavit ću ga u ćoše. Eto, kupatilo za moju lutku je spremno.
O, odlično ste se snašle sa zadatkom. Da, moram hitno da napravim 4. sprat. A brzo pozovite mi građevinara. Odmah. Jesi stigao? Super. Dakle, skini krov i napravi plažu ovde. Dobro, treba da pospem se ovde peskom. Stavit ću ležaljku, a još suncobran i bazen. Gotovo. O da, ispalo odlično, uzmi. Mada ne. Sve ove pare ću staviti u bazen. Ćao. Moja lutka će plivati u parama. Ona zaslužuje to. Hajde, draga, uživaj. A ja imam cvetić. Sama sam ga napravila. Na krovu ću imati dečje igralište. Ovdje će se moja lutka igrati i zabavljati. Super, ili da? Gotovo. Da, devojke, vi ste odlično ispunile ovaj izazov. Vaše kuće su ispale lepe i jedinstvene. A evo i kočije sa princom i princezom, a vozi je Barbie Jill sjajno. Wow, kakva ogromna torta! Da, super. A evo prvih slatkiša za dekor. Ja sam dobila džem od jagode, znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično. Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu i ježim se od pogleda na nju. Ne boj se, kukavice, ja ću početi prva. A brzo ćeš sve zaboraviti kada vidiš kako sjajno izgledaju moji kinderi na ovoj torti. Oni su poput kula na dvorcu, a najveće jaje postaće njegov glavni ukras. Pogledajte, imam još jedno jaje. Poješću ga. Wow, nećete verovati šta se nalazi unutra. To su šarene konfete. Čekajte, ako su u ovom jajetu konfete, to znači da ih može biti u svakom. Da, bila sam u pravu. To je neverovatno. Super, mogu li ja biti sledeća? Ne volim baš sir, pogotovo bez burgera, ali od ovog komada mogu napraviti bilo šta kao od plastelina. A gledajte, sad ću napraviti prelepu suknju za moju barbiku. O, da, lepota. Ostalo još malo. Da, odlično mi ide. To je to. Kako vam se čini? Meni se baš dopada. Wow, svaka čast, Miley. Ti imaš zlatne ruke. Hvala, jedva čekam da probam moju tortu. Ne znam da li će mi se svidjeti ova sirna torta, ali sad ću je probati. Super je! Moram probati još. Izgleda da joj se sviđa. Da, to je prelepo. Wendy, ti si sljedeća, hajde. Jao, dobro, samo znam da su ove bombone toliko kisele da ih nije moguće dugo držati u ustima. Zato ću prvo liznuti jednu bombonu. Jao, kako kiselo! Imam sjajnu ideju. Ako otopim sve ove bombone fenom, mogu preliti tortu i dobiti veoma lep efekat. Samo što ne znam kakav će biti ukus, ali o tome ću razmisliti kasnije. Odlično! Sad mi treba providna folija da prelijem bombone u nju. Evo je. Odlično! Sad ću sipati ovu tečnost unutra. Da, tako je. Odlično mi ide. Dakle, jeste li spremni za predstavu? Onda idemo. O, da, to je prelepo. Pogledajte kakvu sjajnu haljinu ima moja barbika. Mogu se kladiti da će biti najlepša devojka na zabavi. O, da, šta mislite? Cool! A zar nisi zaboravila da trebaš pojesti tu tortu? Jao, tačno, što si me podsjetila? O, ne. Ovo je prekiselo. O, ne, ispašće mi oči od kiseline. I to se dešava? Zanimljivo šta nas ovog puta čeka. Wow, dobila sam Huba Buba žvaku. Cool. A kod mene je Nutella, super. Želite da ukrasim tortu ljutim čipsom Doritos? Stvarno? Onda mislim da niko neće biti protiv ako ja krenem. Kakav miris.
Jao, a ukus je još bolji. Oduševljena sam. Ali ne želim ga sipati preko torte. Imam bolju ideju. Treba će mi što više popitova da smrznem u njima Nutellu i napravim cool figurice. A vi ćete se oduševiti kada vidite šta ću napraviti. O, da, odlično mi ide. Sad ljubičasta, a žuta i zelena. Odlično, skoro sam završila. Samo još da se čokolada stvrdne, treba malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Hajde da vidimo šta je ispalo. Wow, kakvo slatko srce. Pogledajte, devojke. Hej, devojke. Izgleda da su zaspale dok su čekale mene. Dosta spavanja. Hej, probudite se odmah. Wow, sjajno! Meni ostaje samo da ukrasim tortu ovim čokoladnim štapićima i staviti dugo odozgo. O, da, to je prelepo. Samo još nedostaje jednorog i druge slatke detalje. Da, i obavezno srce. Pogledajte, devojke. Wow, fantastično! Potpuno se slažem. Jedva čekam da probam to. O, da. To je predobro. Oduševljena sam. Sad je moj red, jeli? Odlično, počinjem. Toliko dugo nisam jela žvaku Huba-Buba da sam zaboravila kako miriše. Ona je mekana, baš kao plastelin. O, ideja. Treba uzeti oklagiju i razvaljati žvaku ovako. Da, ja sam majstor u tome. To nije baš lako, ali odlično mi ide. To je to. Dobila sam listić od žvake. Zatim treba iseći tortu nožem da dobije pravi oblik. Jeste shvatili šta sam zamislila? Ne verujem. Kladim se da grešite. Sad ću napraviti tortu u obliku duha. Samo još da dodam oči i slatku mašnicu da se vidi da je to devojčica. Eto, kako vam se čini? Mislim da je to preslatko. Wow, baš nam se sviđa tvoja torta. Hoćeš već da isečeš? Da, vreme. Jao, ovo mi je prvi put da jedem tortu sa žvakom. Baš me zanima kakav će biti ukus. To je ukusno. A može i da se napravi balon. Ekstra. Wow, kakav veliki balon. Da li mislite isto što i ja? Da, sad ću ga probušiti. Moje lice. Sad i sama ličiš na duha. Bu! Jedi svoj čips, šalivdžio. Tačno, toliko sam se zanela da sam potpuno zaboravila na svoj super ljuti čips. Jao, kako je ljuto! Jeste li vidjeli to? Čips je upao tačno u sredinu, baš cool. Mislim da znam kako da ukrasim tortu. Eto, sad moja torta liči na ježa i izgleda veoma zabavno, zar ne? Meni se baš sviđa. Ali ipak nešto nedostaje. Znam, med. On će mi pomoći da spojim čips i da napravim pakovanje od čipsa koje visi u vazduhu. Gledajte, to će biti jako dobro. Još malo. Eto, skoro sam završila. Pogledajte, devojke. Zar to nije genijalno? Kako vam se čini? Ja smatram da je to pravo remek-delo. Odlično. Evo ti nož. Hajde, jedi. Ne, samo ne to. Uopšte ne želim da jedem. Dobro, sad ću odseći komad. Nadam se da neće biti požara. Jao, plašim se. Znate, to nije loše. Meni se baš sviđa. Ova torta je prilično ukusna. Samo što je vrlo ljuta. Ne. Osjećam požar unutra. Devojke, gorim. To je bilo strašno. Ja sam u redu, ali torti je došao kraj.
Ojoj. Šta sad? Pa dobro, to je bilo smešno. Wow, kakve lepe torte. Sa čim ćemo ih ukrašavati? Ja sam dobila džem od jagode. Znači da će torta biti slatka i veoma ukusna. Cool! Zamislite, a ja imam celu korpu čokoladnih jaja. Odlično! Šta? Neko je dobio slatkiše, a ja užasnu hobotnicu. Ne brini, ja ću da počnem. O, da, kinderi će odlično izgledati na ovoj torti. Wow, to je prelepo. Moja torta će biti najlepša. Ostalo mi još jedno jaje. Dobro, sad ću ga pojesti. Šta? Devojke, nećete verovati. Unutra su slatke konfete. To znači da su i u velikom jajetu konfete. Da, bila sam u pravu. Cool. O, da, to je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Želim da sipam sve konfete na svoju tortu. Ma šta da radim s ovim? Ideja? Mogu ih koristiti za ukrašavanje slojeva torte. To će biti veoma lepo i simetrično. To je to. Šta kažete, devojke? Hoćeš da ti dam nož? Neka hvala. A Wendy, nož mi uopšte ne treba. Želim da jedem tortu rukama jer je tako mnogo brže i lakše. Pa dobro, a mogu li ja biti sljedeća? Jedva čekam da probam moj džem od jagoda. To jest, jedva čekam da ukrasim tortu sa njim. Jagode je moje omiljeno voće. Zato je neću žaliti za svoju tortu. Krenut ću od gornjeg sloja, a zatim ću dodati još džema. Ne, stavljati po jednu jagodu na tortu je previše dugo. Imam bolju ideju kako brzo ukrasiti tortu. Sipat ću svu teglu. Wow! Jo, samo ne to. Tegla mi je ispala iz ruku i upropastila tortu. Ali to znači da je više ne moram ukrašavati, već mogu početi da jedem. O, da, blago meni. Uzet ću što više džema i probati. Wow, devojke, to je nerealno. Ja sam prezadovoljna. Pa dobro. Čini se da je sada moj red. O, baš ne želim da diram ovu hobotnicu, a kamoli da jedem. Dobro, znam da ću morati nešto da smislim i već imam ideju. Mogu omotati tortu njenim pipcima. Znam da ova ideja zvuči jezivo, ali šta da se radi? Zato ću imati jezivu tortu koja će privući sve poglede i nikoga neće ostaviti ravnodušnim. Nedostaje samo jednog, vatre. Ako ispečem krajeve, dobit ću lep uzorak. Ha, pogledajte kako vam se dopada moj novi dizajn s pipcima. Sada moja torta liči na ogromno čudovište poput krakena iz Pirata sa Kariba. Fali još samo par brodova. O da, svaka mi čast. Zaista sam oduševljena. Wow, devojke, pogledajte ovo. Wow, odlično. A ne želiš li je probati? Jao, tačno. Toliko sam se zanela da sam zaboravila na sve ostalo. Jao, kada vidim ovu tortu nije mi dobro. Nikada nisam probala tortu sa hobotnicom. Dobro, baš me zanima kakva će to biti kombinacija. Nije loše. Da, čak mi se dopada. Cool. Devojke, hoćete malo? Neka hvala. Dobro, kako god. Sama ću se pojesti. 3, 2, 1, otvaramo. Ljuta paprika. Kako jesti to? Ne želim da jedem to. Probaj prva. Ne, hajde bolje ti. Ne ti. Dečaci idu prvi. Možda ipak ne. Okej, sad ću probati malo. Jao, ne podnosim ljuto. Jedi, rekla sam ti. Kako si okrutna. Dobro, probat ću malo. Šta? To nije paprika. Ali ona to ne mora znati. Jao, kako ljuto. Jadan. Ne želim da jedem to, ali moram. Hajde, diši. Sad ti. Super, znači kod mene čokolada. Divno. Sad ću pojesti sve odjednom.
Kako slatko! Oho, kako psihosomatika radi. Čekajte, šta? Zašto je tako vruće? Gorim. Treba je hitno ugasiti. Smislio sam. Treba voda. Da. Eto. Kako si? Kako prija. Osjećam se odlično. Otvaram. Nemoj žuriti. Ja ću prvi otvoriti. Oho, kako cool. Sad ću je potrljati. Gde je Jean? Ej, gde si? Čekajte. Tamo su bombone. Gledaj. Sad ću ih sipati u usta. Da, to je baš ukusno. Wow, blago tebi. Slušaj, daj meni malo. Ne može, to je moje. Cicija? Dobro, pogledat ću šta je kod mene. Kakva lepota. Zanimljivo. Dođi kod mene, mala moja. Sad ću te potrljati. Wow, vidi, svetli. Neverovatno, pa to je Jean. Oho, blago tebi. Ćao, Jeanu. Slušam te, moja gospođo. Hoću ovakve bombone? Puno bombona? Važi, bit će urađeno. Gde će? Vrati se. Šta je to? Sa neba padaju bombone? Neverovatno! Moja želja se ostvarila. Wow, koliko bombona je dobila. Blago njoj. Da, tako sam srećna. Treba mi još. Još više bombona. Ja sam imao baš malo. To nije fair. Hajde, papir, kamen, makaze. Pobedila sam. Pa šta? Vidi, čokoladni kukuruz. A kod tebe? Da vidimo. A kod mene je pravi kukuruz. Pa dobro, tvoj kukuruz je zdravi, a moj ukusan. Da, obožavam čokoladu. Ne mogu da se zaustavim. Blago njemu. Da, to je bilo fantastično. Hajde, kreni da jedeš. Ajoj, dobro, sad ću probati. To nije tako lako kao što sam mislila. Ne mogu te zagrizem. Mike, pomozi mi, molim te. Čekaj. Treba to pokriti. I potresti. I šta će biti? Sad ćeš vidjeti. Gledaj. Eto, tvoj kukuruz je spreman. I šta da radim? Da ga jedem ovako? Ideja. Sad ćemo spremiti kokice. Stavit ću dinamit. Zatim poklopac. A sad drži, a ja idem. A gde ćeš? Kakva dobra eksplozija. Oho. Šta je to bilo? Možeš skloniti ruke. A sada otvaramo. Eto, vidi. Kokice su spremne. Nicole, jedi. Ja sam prvi. Kuće. Šta? Kako slatko. Hoćeš ga pomaziti? Naravno. Preslatko. Dobro, da vidimo šta je kod mene. I ja sam dobila kuće, ali čokoladno. Vidi. Sad ću ga probati. Da. To je preslatko. Nicole, daj meni da probam. Da probaš? Ne, to je moje. Izvini. Cicija. Kuće. Hajde da se igramo. Hoćeš koščicu? Kako slatko. A lopticu? Vidi kako je zabavno. Hajde. Šta rade to? Igraju se.
Blago njima. Nema veze. Ja ću se igrati sa svojom kucom. Hoćeš koščicu? Nešto neće. Dobro. Onda trči. Hajde, kreni. Beskorisno. Hoćeš možda lopticu? Ili ovu kokošku? Jo, ništa neće. Dobro, onda ipak je bolje da te pojedem. Wow! Ova bela čokolada je prelepa. O ne! O, kakav užas! O, jede kuće, gledaj! Šta je, Mike? O, jadno moje kuće, sad ima traumu. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Da, ja otvaram. Opa, vidi, kamera. Kako je moćna. Sad ću slikati nešto. I... O! Šta je spalo? Da, vidimo. O, oslepela sam. Kako si smešna, vidi. Šta? Hej, a zašto si me slikao? O, smislila sam. Mike, a slikaj nas zajedno. O, hajde. A sad ću ga uplašiti. Slikam. Sad ćemo vidjeti šta je spalo. Treba malo začekati. Da, vidimo. Šta? Tamo je monstrum. Uplašio si se? Jesi normalna? O, vidi, Mike. I ja sam dobila kameru. Samo što moje nije stiva. Miriše super. Sad ću je probati. O, da. Prelepo. Jao, kakav je to blic? Šta? Tanjir je postao čokoladan? Sad ću ga razbiti. Da. Sad imam puno čokolade. Blago meni. Opet joj se posrećilo. Daj meni malo, molim te. A ne, neću. Sama ću sve pojesti. Onda ću ti ukrasti kameru. Ej, to je moje. Daj mi barem komad. Vidi, sve je postalo čokoladno. To je pravo čudo. Hajde, da probamo 100. O, hajde. Neverovatno.